Rade Panić. Dr. Rade Panić je predsednik sindikata lekara i farmaceuta Srbije. Dame i gospodo, govori vam lekar Rade Panić. Dobar dan i pozdrav svima, kao i svim ostalim građanima Srbije, koji danas nisu ovde, a smatram da su trebali da budu. Najsrdačnije se zahvaljujem organizatorima što su mi dali priliku da se obratim okupljenima, a obzirom da se prenosi i preko mreže, verujem da će mnogi videti. Kada sam pričao sa organizatorima, sa onima sa kojima sam ja pričao, ono što su oni meni rekli, ja mogu da podržim i hoću, sigurno, zahtev za smenu i hitnu ostavku vlade, predsednika, poslanika koji danas čine saziv u ovoj zgradi i iza nas, apsolutno nisu dostojni te pozicije i to je ono što nas vodi ka dnu. Pitali su me i zašto ja kao lekar sa poznatim stavovima klasične medicine se pojavljujem na bilo kakvom skupu u toku epidemije. Odgovor je zato što Srbija trenutno ima mnogo veće zlo od epidemije, a to je ova vlast i onaj koji odlučuje o svemu u državi, a to je predsednik Aleksandar Vučić. Ko god bili i u kom god kraju Srbije živeli, sigurno ste kada se osvrnete oko sebe svesni koliko smo nisko i koliko smo zaista pali u ovom trenutku. Zato ono što imamo kao razlike u mišljenju, a bez razlike u mišljenju nema napretka ni jednog društva. Potrebno je samo da se omogući da svi građani Srbije, onako kako to zakon garantuje, budu obavešteni o svemu, da čuju 2, 3, 5 mišljenja različitih, pa da se iz tih različitih mišljenja iskristališe ono što je dobro. To u ovom trenutku nije moguće, znate zašto? Zato što kada je naša predsednica glavnog odbora kao lekar raspoređen, pa verovatno pokazni ko zna koji mesec za redom, u Batajnici ispričala samo deo onoga što se tamo dešava sa našim građanima, sa našim bolesnim građanima i sa zdravstvenim radnicima. Dobila je ekspresno opomenu pred otkaz ugovora o radu. Znate zašto još? Zato što direktor u Kraljevu onemogućava da bilo ko vidi bilo šta drugo osim 6 kanala sa nacionalnom frekvencijom koju on u apsolutnom obimu kontroliše. Niko od lekara ko je član sindikata lekara i farmaceuta Srbije i ko zastupa stavove 6700 lekara nije dobio priliku u prethodnih 30 godina da se obrati na RTS-u. Dakle, smatram da svi građani Srbije u ovom trenutku imaju samo jedan problem, a to je ova vlast. Hoću da vam se predstavim da bi mogli da procenjujete da li ćete da mi verujete ili nećete. Dakle, ja sam rođen u Kraljevu, moji roditelji su iz Mrčevaca, odrastao sam na selu, završio medicinu i zastupam ono što klasična medicina trenutno propoveda. Moja majka je preminula od COVID-19, moje mlađe dete je bolovalo i deca i ja smo vakcinisani. Da li ćete po tome da procenjujete, da li ćete da mi verujete ili ne, vaša je stvar. Mislim da ono što se svih nas tiče, a u toku epidemije, to je što kriju od koga su kupili aparate za anesteziju i respiratore. Da li oni imaju ispravnu dozvolu za upotrebu, da li ima ko da ih održava, pa na kraju krajeva, obzirom da se radi o vašem novcu, i koliko su koštali.
Koliko to košta? Zanima me da li je istina da 500 respiratora još uvek stoji u magacinima, pošto ja i dalje u COVID jedinici u Kraljevu nemam mesta za one kojima je respirator potreban. Zanima me zašto su kupljeni da budu u magacinima. Zanima me ko je dozvolio upotrebu hlorokina, ko je dozvolio da se kineska vakcina uveze 2 dana pre nego što je to odobreno od zvaničnih institucija u Srbiji. Zanima me ko je radio ispitivanja i ko je odobrio i organizovao da se između ostalog u toku epidemije vakcinišu i građani iz okolnih zemalja. Ne zato što nisam human i ne zato što ne znam da njihova vakcinacija štiti i Srbiju, već pitam ko je odlučio. To ne sme da odlučuje jedan čovjek i ne sme da odlučuje niko ko nema veze sa zdravstvom. Verujem da vas zanima i zašto državno javno tužilaštvo nije reagovalo iako sam im predao dokumentaciju u kojoj nemačka firma Dräger sa predstavništvom u Srbiji obaveštava Ministarstvo zdravlja 2018. godine da respiratori u centralnoj intenzivnoj nezi u Kraljevu nisu 6 godina servisirani, nisu pregledani i nemaju upotrebnu dozvolu, odnosno nemaju potvrdu o ispravnosti, funkcionalnoj ispravnosti i bezbednoj upotrebi. Mislim da to svako građanina Srbije mora da zanima, a posebno danas kada su respiratori toliko aktualni, kada se toliko koriste. Ali još nešto da znate. Respirator ne leči COVID. COVID leči ponašanje, edukacija i sprečavanje širenja te zaraze, bez obzira da li je veštačka ili prirodna. Kosi nas, uzima nam naše građane. To ne smemo da dozvolimo. I znate šta? Sad ću da vam pričam o onome što me najviše boli. Malo pre su tamo preko puta bile žene koje su se bunile protiv onoga što se desilo u Jagodini. Ja bih voleo da sam tamo video 10.000 muškaraca iz Jagodine. Pošto se toliko Srbi ponose time kakvi su muškarci. Pa zaboravili su šta je bilo u Prvom svetskom ratu. Zaboravili su šta je Kajmak Čalan. Koji to otac, koji to brat, majka, sestra, dever, kum, i da ne nabrajam dalje, trenutno u Jagodini živi jer ga je bilo sramota da se zna o onome što se dešavalo njegovoj ćerci, ženi, sestri. To me zanima, jer nije sramota to što se desilo, sramota je što su oni živi, a zločinci na slobodi. To je sramota! Sramota je i što država još nije reagovala. Ja bih vas da pitam, da li vi znate ko je glavni koordinator unazad 7 godina, možda i više, svih službi bezbednosti i svih obaveštajnih službi u Srbiji? Vučić. Tako je, predsednik Republike Srbije, i treba da bude, nije problem. Pitanje je zašto nije uradio ništa povodom toga što se 11 godina u Jagodini dešava zločin nad nejači. To je pitanje, i pitanje je gde smo mi Srbi. Gde su građani Srbije da zaštite nejač Srbije? Da li nas je sramota od junaka sa Kajmakčalana? I znate, govorit ću i kad ne bude nikoga. Kroz život me vodila istina i borba za pravdu. To ću raditi dok sam živ, a obećao sam da će svi iz ove vlasti, a posebno oni koji su bili u kriznom štabu, odgovarati za sva nedela, za sva činjenja i nečinjenja koje su učinili prema građanima Srbije. Dok sam živ, ja vam to garantujem. Molim vas da razmislite i onome kako sam vas predstavio, kako sam vam se predstavio, iz toga izvučete sami zaključke. A najviše vas molim da budete uporni i da ne odustanete od toga da Srbija konačno dobije mogućnost da ima narodnu vladu, poštenu vladu
ljude koji će razmišljati o svojoj porodici, o komšijama, o svim građanima Srbije, a ne o tome kako će nešto da stave u svoj džep, kako će sebi da obezbede da im bude lagodno dok nas prodaju, kradu i omalovažavaju. Ono što mogu da vam obećam, a to sam uradio i na komemoraciji za zdravstvene radnike, preminulo je 118 lekara, farmaceuta, biohemičara. Nije smelo to da se desi. Ne znamo broj medicinskih sestara i tehničara, nažalost. Taj podatak se krije, verovatno ih je i više nego lekara. Po prirodi njihovog posla trebalo bi da je tako. Pred vladom Republike Srbije, a sada i pred Skupštinom, ja vam kažem, tako mi ovog krsta koji stavljam na sebe, dok sam živ, borit ću se za pravdu i istinu i za Srbiju dostojnu svih njenih građana. Hvala vam još jednom što ste mi dozvolili da vam se obratim.